I pozdrav Čiperi, pozdrav Genu i dobrodošli u još jednu epizodu. Danas ćemo da igramo Far Cry. O moj Bože. Upropaštija sam i sam klip. Wow. Sad će da me traže, ali tako? Doći. Samo da ne aktivira alarm. Ajmo malo snipe. To je to. Evo, zauzeli smo kamp. Yeah. Nismo dobili skill zato što nismo dobro zauzeli kamp, jer tako? Tako je. Mi smo tiho zauzeli. Doslovci moji. Kao što vidite, pogledajte sad ovo. Znači sve kampove sam zauzeo na ovom ostrvu. I sad ljudi idemo na ovo ostrvo. Tako je. O da. Pripremite se za teže misije, sve teže i teže. Teže kampove u stvari. Ja. To će da bude pakleno. Sad, zato što sam ja sad počeo klip mnogo grozno. Znači mnogo. Zato što sam počeo klip mnogo grozno, osvojit ćemo jedan teži kamp. To je na drugom ostru. Mislim, ne znam, za vaš je lak, za neki je težak. Za mene je težak taj kamp. I idemo. Da osvojit ćemo taj kamp, valjda, ne znam. Čoveče. A sad sam ovdje siguran, niko neće da me napada jer sam obučen kao oni. Ovaj popravlja pumpu, izgleda. Okej. Okej. Znači ovo je bilo čudno. Idemo da zauzmemo taj kamp. Gdje si kolega? Kako je? Idemo da zauzmemo onaj kamp. Mnogo je daleko, čoveče. Pauza. I evo ljudi, stigli smo. Koliko sam nervozan, ježim sa ovaj kamp. Meni je najteži. Ima ovaj sa štitom. Ja sam zaradio onaj skill. Znam ovaj kamp. Gledao sam kod nekog youtubera. Pokazuje kako da zauzmeš ovaj kamp tiho. Čekajte, da uzem inekciju. Baš da nemam inekcije. Craft. Pa imam dve. Ja, napravio sam ih.
ga. A moram smo da održim video. Aha. Evo koje nisam obeležio. Izađi to. Ona dva tamo. Sad kako njih da obeležim, pravo je čudo. Ne tako bre. To. Evo sad smo sve obeležili. Znači nema kog nismo. Sad aj da dođe onaj sa štitom ovdje. Da, to on dolazi. Super. Brži to malo. Proći će tih 10 minuta dok ti dođeš. Sad dođi ovdje. To. Ubili smo ga. Sad imamo i ove gore. Ne znam kako ti ih provučem dole. Okej, niko nas ne vidi. Ja ne, skupili su se. Ovaj ako dođe gore i vidi me, ubit će. Ko je falilo da me primeti? Dobre. Sve je okej. A i sada aktiviraj alarm. To. Samo da sredim onog sa štitom. Ajde i... To. Konačno, zauzeo sam najtežu bazu za mene. To. Čoče, naježio sam se. Dobro je, zauzeli smo je. Što ne mogu proći? A, to. I to je to bilo za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. O stvari neću da radim. Pause. Čekajte. Moram samo nešto da uradim.